pokazati najlakši način kako staviti intro. Kako se zove, ja stavljam na taj najlakši način. Prvo odete u vide, pa kad skinete to, samo uzmete malo. Tako radi, vidite. Inače, kako se zove, možete i tako i da ubacite kao pola nekog u neki klip, na primjer. Ovo je moj stari intro. Da vidimo. Da vidimo, evo ga Serba. Da vidimo, ovo sam ja snimao. To je bilo to što se tiče ovog klipa, samo sam tada da vam pokažem i vi se vidimo u narednom klipu. A tada veliki pozdrav od mene, naravno, od koga je pitao.